Dragi moji, tema današnjeg videa je kako da se oslobodite stresa. Nećete verovati, ja sam pre 2 godine bila u burnoutu. Pogledajte video do kraja da vam kažem šta sam koristila da se toga oslobodim. Pritisnite subscribe i pritisnite zvonce kako biste uvijek bili obavešteni o novim interesantnim videos koje ja ovdje postojem na mom YouTube kanalu. Šta je u stvari stres? Ja sam puno istraživala kada sam došla u situaciju da se stvarno nedeljama već loše osjećam. Shvatila sam u stvari šta su simptomi stresa koji nije zdrav. Ali sam naučila također da je stres sam po sebi zdrav, zato što nas stres pokreće da napravimo dobre stvari u svom životu. On nas pokreće na high performance, na dobre rezultate, ali je važno da napravimo klatno, znate, da budemo u stresu i da izađemo iz stresa, da budemo u stresu da se relaksiramo, da budemo u stresu da se relaksiramo. Međutim, kada to klatno stane i kada ostane na strani tamo gdje smo uvek u stresu i ne izlazimo iz toga, znate, idemo u stres, pa u stres, pa u stres, onda počnemo da osjećamo strašnu uznemirenost. I naučnici kažu da ako duže od 3 nedelje osjećate ove simptome, možete možda čak da kažete za sebe da ste u stresu. Znači, ako osjećate mentalnu iscrpljenost duže od 3 nedelje, jednostavno ne možete više da se koncentrišete, ne možete već 3 nedelje ili duže da uopšte razmišljate pametno, možda ste u burnoutu. Također, emocionalno, ako ste već duže od 3 nedelje nervozni, pucate za svašta, sve vam ide na živce, onda je to također jedan pokazatelj za stres. Također može da se desi da ste telesno iscrpljeni. Jednostavno noću ne možete da spavate, bole vas leđa, bole vas ramena, osjećate se kao da nosite veliki teret. I to je također pokazatelj, znači duže od 3 nedelje. I također može se desiti da doživite kao neku vrstu društvene iscrpljenosti. Jednostavno ljude ne možete više očima da vidite i to traje duže od 3 nedelje. Ne možete svoje klijente da podnesete, svoje kolege, svi vam idu na živce, više ne možete nikoga, izolujete se, želite samo da budete sami i da nikog ne gledate. I to su stvarno pokazatelji da najverovatnije imate burnout. Ako imate burnout, evo ja ću da vam kažem šta je meni pomoglo, kojih 5 stvari sam ja upotrebila da sebi pomognem i možda to bude i vama od pomoći. Prva stvar je da sam produžila šetnje sa Tedijem. Doduše, ja imam psa, pa mogu to da radim 2 puta dnevno. Ja sam ranije samo brzo ga izvedem, trči na posao. Posle posla brzo ga izvedem, trči kući da završavam još nešto. Međutim, ja sam krenula da pola sata ujutru, pola sata uveče šetam sa njim. Dišem duboko i potpuno onako mi se mozak nekako počeo da vraća. Znate, moja mentalna sposobnost je počela da se vraća sa tim akcijama. Možda 2-3 puta nedeljno, ako možete, prošetajte posle posla. Kad ste onako u najvećem stresu, dajte sebi prostora da prošetate pola sata i vidjet ćete kako u stvari vam se vraća, vaš i vaše telo se relaksiraju. Ono što sam također počela da radim je da ležem rano. Ja inače ležem rano, ali sam počela da ležem još ranije i da sebi dozvolim da spavam 8 sati. Znači da izračunam otprilike 8 sati i da spavam 8 sati. I ono što sam radila također je da pred san sa namerom sebi obezbedim dobro osjećanje. Znači, prolazim kroz to na čemu sam sve zahvalna, šta je danas sve bilo dobro, da isključim ono što ja nisam stigla, nisam postigla i tako dalje. I onda sam sebi uvela jednu rečenicu koju vama predlažem. Rekla sam, ok, ostalo je još posla za sutra. To znači da sam potrebna i sutra. Da imam šta da radim i sutra. I to mi je vraćalo onako dobro raspoloženje. Ok, potrebna sam. Stalno ima posla za mene. Ja sam važna, ajde da kažemo tako. Još jedna stvar, to bi bila već 4. stvar, da učinite nešto dobro za sebe. Znači, svakoga dana da sebi date neku vrstu nagrade. Znate, ono ali ne da to bude alkohol ili da bude previše kalorija ili da bude nešto što je skupo, da idete u kupovinu i kupujete besmislene stvari ili tako nešto. Već da sebe nagradite možda nekom lepom knjigom, možda da pustite u kadu vodu, da malo date sebi vremena za to. Znači, da uradite nešto za sebe, da pozovete nekoga s kim vam je lepo da pričate. Znači, uradite nešto što niti je skupo, niti ćete se kajati kasnije,
ali nešto što vam onako dušu veseli. Znate, svakoga dana dajte sebi nakon napornog radnog dana, osmislite šta je to što možete da uradite za sebe. Ja sam koristila ovu terasu. Meni se desilo da skoro 2 godine nisam izašla na ovu terasu. Jer sam bila u fazonu, ne mogu da stignem, moram da radim, stalno moram da radim. A onda sam rekla, ok, izađem na terasu, sednem na ljuljašku, stavim jastuke i onda se ljuškam i gledam ovako niz reku i uz reku i uživam malo. I kažem sebi, ok, ima još posla, ali sutra si potrebna. I 5. stvar je da rešavate svoje probleme. Ja sam, na primjer, imala tako te male problemčiće koje su stalno nekako stajali u ćošku, ali su se oni tu tako gomilali. Znate, da li je to, na primjer, cveće koje treba da zasadim, pa to nije sad toliko važno, ili je, na primjer, to ne znam, neke druge stvari. Znači, ja sam ovako sada razmislila, ok, šta su to sve stvari koje mi tu ovako stoje nekako na glavi i prave mi teret? I onda sam mišljala, da li svaku od tih stvari ja uopšte treba da uradim? Druga stvar, sam razmislila, da li ja to moram sada da uradim? I 3. stvar koju sam razmislila, da li ima neko drugi ko to može za mene da uradi? Ko to može još da uradi? Znate, mi često, znači neki ljudi, ja možda ponekad spadam u te ljude, mislimo da sve moramo da uradimo sami. Neki ljudi misle to, da moraju sve sami. Opet neki ljudi su previše ambiciozni i ima ljudi koji su previše perfekcionisti. I oni najviše, po istraživanjima raznih naučnika, oni su najugroženiji da upadnu u burnout. I zato ovih nekoliko pitanja vam dajem da stvarno razmislite da li morate da to uradite uopšte, da li morate, šta bi, na primjer, bilo da ove godine ne posadim cveće? Ništa. Ok, i ako hoću da ga posadim, ali neko drugi ko to može da uradi, moram li to stvarno da uradim ja? I tako dalje. Znači, sve te neke stvari koje nam onako stoje, znate, da se popegla veš. Ok, ima li ko drugi da pegla veš? Ima. Kod mene pegla veš neko drugi. Možda vi to sebi ne možete da priuštite, ali možda neke stvari ni ne morate da peglate. Ja znam žene koje peglaju gaće i čarape, znači ne mora to da se pegla. Ok, neke će sad reći, jao pa mora. Dobro, ok, ako imate vremena i ako vam je to ok, ako vas to možda relaksira, jer ja znam jednu ženu koja je menadžerka u jednoj velikoj firmi, je menadžerka marketinga i ona kaže, mene relaksira da pravim zimnicu. Žena voli, to je njeno klatno, znate. Ima naporan dan na poslu, onda se vrati kući i peče i ljušti papriku da pravi ajvar koji voli, znate. I onda pravi od toga, skupi komšinice i onda pravi od toga stress relief program, znate. Znači, razmislite šta je to još što biste mogli da uradite, ali ovih nekoliko stvari su meni puno pomogle. Danas se osjećam sasvim drugačije i mnogo sam srećna da sam se spasila toga i da sam prepoznala na vreme te simptome, da sam ih prigrlila, zahvalila im se na tome da su mi pokazali da u stvari moram nešto da uradim drugačije i onda sam istraživala malo šta je to što mogu da uradim, šta je to što mogu lako da implementiram u svoj dan, da ne bude sad još dodatni stres, kao oslobađanje od stresa da vam čini dodatni stres, nego šta je to što možete u svoj dan i u svoj život lako da implementirate, razmislite o tome, upotrebite nešto od ovoga, pišite mi dole šta vam je bilo najkorisnije i onda se mi vidimo na nekoj edukaciji, ja se radujem da vas vidim, a možete isto da downloadujete dnevnik sreće, jer i on pomaže da svako veče pred spavanje bolje zaspite u boljoj energiji, jer vas vodi kroz proces razmišljanja šta je danas bilo lepo u vašem danu i pored toga što je bio stresan, da usmerite svoj um na ono što je bilo dobro, jer i to vas oslobađa od stresa. Želim vam da budete zdravi, da budete veseli, da budete ispunjeni i uspešni. Vidimo se.